Maja je dotakla dno života. Tako, Živiću. A? Tako. Prošle godine sa čorbom pred Janjušom, ove godine sa pijetom. Pitali mi drugo kako komentarišem to što se one ne ustručavaju, da imaju seksualne odnose. Srku, katastrofa. Ona nije normalna. Ona očigledno je bolesna, ne može bez Ona misli da će tamo, ona misli da se zadržavaju ljudi, pa udaljavaju ljudi, sam ti šutne, druže. To su takve budalaštine kod žena da one stvarno misle da će seksom zadržati muškarca. Seksom odbijaš muškarca. Jer tek onda vidi na šta si sve spremna, zarad čega. A ja joj još sinoć... Dujna, idi kažem da upravo. Još ja sinoć kažem, Majo, smučila si mu se. Od kad je ušao čorba, on je sve promenio. Svoj stav prema tebi, smučila si mu se, Majo. Odvrtna si mu. Jeziva. Toliko te putantno, da ti je gadljivo i da pričaš. Znači, čovek joj sinoć kaže, mogu li ja da raskinem s tobom? Ona kaže, nemoj. Ovo sam da se... Bio sam kod drvete, drvo me pita kako komentarišem to što... Što je Maji car imali seks pored Dalile. Oni su se kao između, oni su pored, ona je dodala duše, kako sam razumeo drvo, valjda sam ga razumeo dobro, još mi duša spava. Ovaj dušek između Dalile i cara i j***ovali se tu. Pa gledaj kuda ideš, sa 18 godina ne gledaš gde ideš. Zamisli da je tu bomba. Strašno. Mogu se ljuljali. Samo sam na trenutku mislila da sam luda, dok sad nisi izjavio. Znači, sa čorbom pred Janjušem, s Filipom pred Janjušem i sa carem. Pred Dalilom. Užas, kaže, kako komentarišiš Kitu Stravu? On je toliko odvratna, druže. Ja bukvalno nemam komentar. Kato? Ona je bolesna. Ja bukvalno nemam komentar. Toliko odvratna da je to katastrofa. Ona to sad namerno radi. Ona je to namerno uradila. Prvo što ne može bez s***a, očigledno. Druga stvar, namerno da bi se Filip Dalili ogadio. Razumeš li me?